Dobar dan i dobrodošli u seriju Matematika u srcu. Nalazimo se u Aleksincu i u današnjoj emisiji predstavit će se Jana Kotnik i Nikola Trajković, učenici Aleksinačke gimnazije. Oni su vredni, vole matematiku i sa zadovoljstvom rešavaju zadatke. Iako imaju previše obaveza, stignu da se druže sa svojim vršnjacima, da se bave sportom i da putuju. A jedan matematičar je zapisao, pokretač matematike nije zaključivanje, nego mašta. Pa da pogledamo emisiju. Aleksinačka gimnazija je osnovana davne 1865. godine ukazom knjaza Mihajla Obrenovića. Od tada pa do danas prošlo je 150 godina od njenog osnivanja. Kroz nju je prošlo 7 akademika nauka i preko 100 profesora Aleksinačke gimnazije. I danas ona posle 150 godina nastavlja taj put svojih bivših profesora i akademika, tako da ona danas raspolaže sa preko 40 profesora koji predaju u ovoj školi. Ima oko 380 učenika koji su raspoređeni u 16 odeljenja. Toga 8 prirodno-matematičkog smjera i 8 društveno-jezičkog smjera. Od pre 2 godine u našoj školi se u prirodno-matematičkom smjeru učenici opredeljuju za srpsko-rusko bilingvalno odeljenje. Ja sam Jana Kotnik, učenica sam 3. godine prirodno-matematičkog smera u Aleksinačkoj gimnaziji. Ja sam Nikola Trajković, učenik 4. razreda prirodno-matematičkog smera Aleksinačke gimnazije. Za moj talent je zaslužen moj stari brat, koji kad je on već krenuo u školu, ja sam bila mala, pa smo zajedno upored učili unapred neke stvari koje sam ja kasnije obnavljala kroz osnovnu školu. Moj talent je prvo primetila učiteljica u 3. razredu osnovne škole, kada je primetila da ja lako savladavam zadatke koje su planom programom predviđeni za taj uzrast. Počela sam da se takmičim u 3. razredu osnovne škole, kada sam prvi put išla na takmičenje iz matematike. Kasnije, već u 5. razredu, takmičila sam se iz matematike i iz biologije, dok već u 6. kada se priključila i fizika, išla sam na takmičenje iz fizike i iz matematike, u 7. je tu bila i hemija. Već od prve godine srednje takmičila sam se iz matematike i iz fizike. U 2. godini takođe, ove godine sam se usmerila samo na matematiku. Iz matematike i iz fizike sam postigla veoma dobre uspehe na školskim i na opštinskim takmičenjima, kasnije na regionalnim, to su bili zabeleženi uspesi. Osnovnu školu završila sam sa prosekom 5.0, bila sam dobitnik Vukove diplome kao i dobitnik diplome za đaka generacije. Omiljena nagrada bila mi u 4. razredu na regionalnom takmičenju iz matematike, gde sam imala 100 poena i još od tada stvorili su se afiniteti i ljubav prema matematici koja me dalje terala da sve više i više radim. U 3. i 4. razredu učestvovao sam na opštinskim i regionalnim takmičenjima iz matematike gde sam ostvarivao zapažene rezultate. Kasnije sam takođe iz matematike u 5., 6., 7. i 8. uzimao 1., 2., 3. nagrade na opštinskim i regionalnim takmičenjima, imao sam učešće na republičkom iz matematike. Iz fizike sam takođe imao zapažene rezultate na opštinskim i regionalnim takmičenjima. Kasnije u srednjoj školi iz matematike u 1. godini sam ostvario visok plasman na regionalnom takmičenju. Onda sam prešao na sportske takmičenja, takmičio sam se u džiu-džici i judovu. Ostvarivao sam i tu zapažene rezultate, bio sam 4 puta balkanski prvak, višestruki prvak države. Pre 2 godine bio sam prvak Evrope do 18 godina i sada sam 3. na svetu do 21. godine. Naši učenici Jana Kotnik, učenica 3. razreda prirodno-matematičkog smera i Nikola Trajković, učenik 4. razreda prirodno-matematičkog smera, su odlični učenici koji ovu školu već duži niz godina predstavljaju na svim takmičenjima kada su u pitanju prirodne nauke, iz matematike, fizike i hemije, a pored toga su i aktivni u društvenom životu naše škole. Posebno mogu da istaknem učenika Trajković Nikolu, koji je, pored dobrog
znanja matematike i ostalih predmeta u prirodnim naukama, dobar sportista. Trenutno se vratio sa svetskog prvenstva iz Španije u jiu-jitsu i tamo je osvojio 3. mesto. Sam upisala prvenstveno zato što ima dugu tradiciju u kući. Generacije pre mene su išle u ovu školu, a i uvek je bila na najboljem glasu. Kada sam trebao da upišem srednju školu, nisam imao tačno određen stav kom ću pravcu nastaviti svoje obrazovanje, tako da sam se odlučio za ovu gimnaziju, jer mislim da gimnazija daje neko opšte znanje i neku opštu kulturu. Ne mogu da nađem nijednu zamerku ni za jednog profesora, učimo dobro, imamo dobro predavanje, sadržaj na i sve onako kako bi trebalo da bude. Ja mi predajem od prvog razreda gimnazije i na početku ove školske godine ja sam odmah shvatila da je to izuzetan đak, talenat, da ona uvek ima neke svoje posebne ideje za rešavanje zadataka. To je nastavila i u drugom i u trećem razredu. Uvek ona ima neka pitanja posle časova, uvek ima nešto da pita šta, kako, da li je to moglo drugačije, da li mora tako, tako da me baš to fascinira što imamo i takvog đaka. Jana važi za najboljeg matematičara u našem odeljenju. Ona je stvarno, pored matematike, njoj idu sve prirodne nauke, znači i fizika, i hemija, i biologija. Divna je drugarica, uvek je spremna da nam pomogne, da uvek je tu uz nas kad god nam je potrebna neka pomoć, izlazi sa nama, druži se svakodnevno. Ona je veoma uporan i ambiciozan učenik. Postigla je izvanredne rezultate na takmičenjima iz matematike. Pored toga što je nadarena za ovaj predmet, ona je takođe veoma uporna i na takmičenjima iz biologije, hemije i informatike. Sigurna sam da će nastaviti da bude ovako uspešna i na elektronskom fakultetu i biti jedan odličan programer. Naravno, pored toga što je odličan učenik, mi se dugo znamo i veoma mi je dobra drugarica. Ja pre svega mislim, složio bih se sa mojim drugaricom Aleksandrom, da je Jana izuzetan učenik, ali pre svega ono što me fascinira kod nje jeste da je ona jedna osoba koja je jedna od najupornijih osoba koje sam sreo u životu. Mislim, u nekoliko navrata sam primetio da je toliko je tvrdoglava, toliko ima želju za radom i za, da kažem, ciljem, za ispunjenje svojih snova, da isto takvu osobu nisam upoznao. Profesori ovog gimnazije su strogi, pravedni, mogu da kažem da su jako dobri, korektni i da imaju razumevanje za nas koji se, da kažem, eto, takmičimo i iz oblasti matematike i iz drugih oblasti. Ovog momka sam upoznao od prve godine i vodim ga na takmičenja, postiže uspeha u takmičenju, na takmičenju iz matematike, kao što ste čuli iz sporta, tako da ja kao osoba koja ga prati 4 godine predviđam neku svetliju budućnost ovog mladom čovjeku. Nikolu poznajem bukvalno od malih nogu, to jest iz vrtića. Kasnije smo bili zajedno i kod učiteljice gde je prvi put pokazao interesovanja za matematiku i gde je ostvario svoje prve uspehe. Kasnije je u višim razredima nastavio da niže medalje i diplome, i ovoga puta ne samo iz matematike, nego iz njoj srodnih predmeta. Takođe bih dodao da se on aktivno bavi sportom. Kao druga mogu da ga pohvalim. Drug je istrajan u tome što radi u matematici i uporan, i verujem da će ta upornost da mu se isplati kako u školovanju, tako i u životu. Kao matematičara ga vidim veoma, veoma uspešnog u daljem studiranju i mislim da će da uspe da bude neko i nešto. Pre svega mogu da kažem da je on veoma dobar drug, uspešan je u školi i u sportu, izlazimo često i družimo se dosta. Po meni takmičenja nisu pravi pokazatelj pravog znanja. Mislim da je to samo jedna provera. Mislim da su jako bitna jer kasnije možemo imati puno povoljnosti. Mislim da su takmičenja jedan vid toga kako da ja dokažem sebi
i mojima svoje znanje, ali s druge strane nikada mi nisu bila toliko bitna jer nisam osoba koja je kompetitivna i voli da se takmiči. Moje pripreme za takmičenje kreću mjesec dana pre samog takmičenja. Krenemo sa tim dodatnim nastavama jedan put ili dva put nedeljno. Kasnije povećamo na 3 ili 4 dodatne. Naravno, kućni rad je jako bitan, odnosno rad kod kuće. Što više zadataka, što više zbirki, to je to. Vežbam najviše sa svojim tetkom, vežbam sa profesorkom u školi. Imamo dodatne nastave, takođe dosta postoje i sajtovi preko kojih se ja takođe spremam, dobre predavanja i u time upotpunjam sve znanje. Ukoliko je neki zadatak lakši, treba mi otprilike 5-10 minuta da ga rešim, a ako naletim na neki zadatak koji je teži, za koji ne mogu odmah da vidim rešenje, krećem istrajno u rešavanje, znači ne predajem se, ne okrećem stranu da gledam u rešenjima, nego pokušavam sam da dođem do tog rešenja. Prilikom vraćanja zadataka dosta sam istrajna u tome, trudoglava, ne želim da odustanem dok ne rešim zadatak do kraja. Dešavalo mi se čak da radim neki i po 2 sata i da se vraćam opet da bi bila sigurna da sam shvatila ono što sam do tada pisala. Do rešenja zadataka dolazim iz nekog prethodnog iskustva iz vežbanja drugih zadataka, tako da eto, to samo mi dođe. Do ideje za zadatak dolazim najviše vežbajući. Koliko zadataka prođem, što više radim, to mi više ideja pada na pamet. Faktor sreće mislim da je bitan, ali ne možemo to uzimati kao izgovor za neki neuspeh, a ne možemo se ni osloniti samo na faktor sreće kako bismo nešto postigli u životu. Tako da mislim da je rad na prvom mestu, a faktor sreće da stavimo po strani. Koliko god zadataka mi uradili, može da nam se desi da se padne baš neki koji nikada nismo videli, niti takav tip, a onda s druge strane postoje i takmičenje gde su mi se padali zadaci koje sam već više puta vežbala. Dan pre takmičenja pokušavam da se relaksiram, da se opustim, da ne razmišljam o nekim stvarima, pa čak ne razmišljam ni tokom celog dana o samoj matematici, ako je u pitanju matematika. A eto, nešto što radim to je da izdvojim zadatke tokom tih mesec dana moje pripreme, izdvojim zadatke koji su ono malo komplikovani, koji su teži, koje nisam odmah shvatio, njih izdvojim po strani i eto, poslednjih dana samo ih pogledam, odnosno posetim se same ideje za rešavanje tog zadatka. Dan pre takmičenja najviše provodim u kući, vežbam, obnavljam neke formule, radim neke zadatke koje sam već ranije radila. Nemam tremu na takmičenju jer zamislim da je to samo jedan običan čas, odnosno jedna obična kontrolna vežba, tako da sam opušten. Na takmičenjima u principu nemam tremu, nisam tremoroš, ali dešavalo mi se kada puno radim da osjećam neku vrstu pritiska. U odnosu rada i talenta, iskreno mislim da talent čini veliki faktor, ali da je rad taj koji može taj talent da iznese, to jest da ga pokaže u maksimum. Mislim da je talent jako bitan, ali da ne igra presudnu ulogu o samom takmičenju ili o samom opredeljenju. Mislim da nam on samo pokazuje zašto smo mi talentovani, odnosno za koje oblasti, a sve ostalo je naš rad. Ume da se desi da mi uspeh dobro padne, ali da nekad neuspeh ne umem da iznesem onako kako bi trebalo. Ali najviše volim da proslavim to sa svojim drugaricama, odemo na piće, pričamo. Uspeh doživljam kao jednu nagradu za moj trud, ali ne slavim preterano bilo kakav da je uspeh u pitanju, jer uvek može bolje. A neuspeh ne doživljam kao nešto jako bolno, već samo kao jednu opomenu da nisam dovoljno radio ili trenirao čak, tako da mi to daje podstrek da više radim, da se više trudim i da dođem do nekog uspeha. O sebi mislim da sam vredna, da sam uporna, s jedne strane malo i tvrdoglava, ali mislim da uvek može još i da bi trebalo još malo da se potrudim. Mislim za sebe da sam pre svega dobra osoba, da sam istrajan u onome što radim, da nikad ne odustajem, da sam jedan veliki borac i da uvek ispred sebe stavljam ciljeve i taj cilj pomeram sve više i više kako bih nešto postigao. Slobodno vreme najviše volim da provodim time što ću, znači bavim se sportom, volim da trčim, teretana, odbojku sam dugo trenirala, onda takođe volim sa mojim drugaricama da provodim vreme sa porodicom, volim da šetam psa i tako. Najviše od modernih pisaca volim Sidney Sheldon, a od
starijih onih dobrih knjiga, najveći je utisak na mene ostavila Ana Karenjina. Iz razloga zato što mislim da možemo da shvatimo u ovo doba kada mi čitamo, treća godina srednje škole, a i ima veoma dobru pouku. Putovanje mi mnogo znače, najviše volim da putujem sa porodicom ili sa drugaricama. U skorije vreme putovala sam, znači išli smo na ekskurziju sa školom, sa drugaricama na more prošle godine i išla sam takođe sa školom, tačnije sa profesorom fizike na razmenu đaka u Sloveniju. Volim da izađem sa društvom do grada, da vozim bicikl, da trčim, da se rekreiram. Svirao sam gitaru. Kasnije, odnosno u petom i šestom razredu niže muzičke škole, krenuo sam da sviram i klavir, pošto inače moj brat je svirao klavir u nižoj muzičkoj školi, tako da sam eto i pored njega naučio i taj instrument da svira. Čitam uglavnom stručnu literaturu, odnosno naučnu literaturu koja mi može koristiti u svakodnevnom životu, a vezana je za sport. Tako mogu da izdvojim vezano za ishranu, o samoj pripremi sportista i tako da. Ja se sportom bavim od svoje treće godine. Da kažem da sam prvo trenirao ples, da sam plesao, a onda sam prešao na ove malo grublje sportove, tako da sad treniram džudžicu, džudo i karate. Treniram od svoje sedme godine, to evo već 11 godina. Mogu da kažem da sam uspešan u tome. Pre dve godine bio sam na evropskom prvenstvu u džudžici u Švedskoj, gde sam osvojio prvo mesto i postao prvak Evrope do 18 godina, odnosno to je u kadetskoj konkurenciji. A ove godine, tačnije prošlog vikenda, bio sam u Španiji na svetskom prvenstvu, gde sam osvojio treće mesto u kategoriji juniora do 21 godine. Inače sam višestruki prvak Balkana i osvajao sam takođe i druge i treće mesta na balkanskim prvenstvima. Ono što je na mene ostavio najveći utisak, ono što bih izdvojio, to je to sad putovanje u Madrid, pošto je ono i najdalja destinacija na kojoj sam bio za sada, gde je sve bilo novo, neko novo iskustvo za mene, a eto napomenuo bih i sam Kipar, pošto je, eto da kažemo, najdalja zemlja na istoku u kojoj sam bio, tako da je tamo sve drugačije nego ovde. U svakodnevnom životu matematička logika je dosta bitna. Za većinu stvari za koje mi mislimo da nemaju veze sa matematikom, one su u stvari suštinski bitne. Tako da mislim da mi je to što shvatam matematiku dosta pomoglo i u svakodnevnom životu. Matematička logika mi pomaže i u sportu, jer ja kao sportista proračunam ili trudim se da proračunam neki sled događaja i u borbi, a i u nekom, da kažem, sparingu sa partnerom. Trigonometrija mi je omiljena oblast iz matematike, najzanimljivija. S jedne strane, najviše treba da se razmišlja, da se rešavaju ti zadaci, ali i dosta volim i da crtam. Nemam oblast koja mi se najviše sviđa, ali ako bih morao da izdvojim, to je trigonometrija, pošto spaja crtanje i samu matematiku, a crtanje je jedna od mojih ranih ljubavi. Osim matematike, ja sam član novinarske sekcije, volim fotografiju, uvek sam volila da se bavim time. Pored matematike i drugih prirodnih nauka, volim dosta hemiju, volim da radim eksperimente, s profesorkom smo dosta toga radili, mi na otvorenim vratima i tako. Što do osnovne škole, mene su privlačili ti prirodni predmeti kao što su matematika, fizika, hemija, biologija, tako da sam i znao da ću pisati prirodnu matematiku i smer ako se opredelim za gimnaziju, tako da evo sad bih možda izdvojio matematiku, biologiju pre svega, hemiju i naravno fizičko vaspitanje, pošto je to jedan deo mog života kojim se bavim. Obrazovanje je veoma bitno. Mislim da bismo trebali to da shvatimo još od kad smo deca, od prvog razreda osnovne, ali imam poruku za svoje vršnjake da bi trebalo da uče što više, jer smo mi budućnost ove zemlje. Obrazovanje je jako bitno i moramo toga biti svesni od malih nogu, jer kasnije u životu nam to puno znači. Ne što se tiče samo našeg budućeg posla, nego i prvenstveno zbog sebe, da budemo mi edukovani i obrazovani, a kasnije će nam to učiniti život i lakšim, i smirenim, i opuštenim, i lepšim.
Mislim da je naše školstvo jako dobro, naravno postoje tu i neke mane po meni. Ono što bih promenio lično, to je da neko znanje koje steknemo u školi, da nam se pruži šansa da to praktično i premenimo u realnom svetu. U školstvu postoje sitnice koje bih ja promenila. Mislim da je najveći problem to što se previše stavlja akcent, iako smo matematičko odeljenje na neke društvene nauke. Tu bi malo došlo do izmene, malo bi se više uvelo rigoroznije, znači ocenjivane po pitanju matematike, po pitanju fizike. I možda je to bi vratila stare predmete kao što je, na primjer, postojala geometrija ranije, dve vrste matematika, više časova nedeljno i tako. I moja preporuka je da se škole opreme što bolje, tačnije kabineti sa tim nekim aparatima, kako bi mladi ljudi koji pokazuju interesovanje za neku oblast mogli da se što bolje edukuju iz same te oblasti. U današnje vreme mislim da mediji puno pomažu deci, prvenstveno internet. Dosta informacija mogu da dobijem preko interneta. Dosta toga što ovako ne bi znala ili bi morala da čitam enciklopedije, to je danas sve nama previše, čak i previše dostupno. Živim sa roditeljima i mlađim bratom. Mogu da kažem da imamo jako dobre i korektne odnose u porodici, da nemamo nekih velikih problema i oni su mi podrška u svemu što radim i osjećam veliku ljubav sa njihove strane, što meni daje energiju i podsticaj da radim što više i da budem uspešan u onome što radim. Mogu da kažem da je Nikola jako uporno dete koji je veoma iskren, istrajan u ostvarivanju svojih postavljenih ciljeva. Ništa mu nije teško. Ono što zacrta sebi u životu, spreman je to i ne bira način i sredstva kako će to da ostvari. Pa ja i on treniramo zajedno i učimo zajedno, tako da se dosta pomažemo u svakodnevnim aktivnostima i puno mi znači jer on mi daje jedan vetar u leđa da ja napredujem, a zajedno napredujemo kroz samo i obrazovanje i sport. Tako da je on jedan bitan faktor u mom životu jer mi daje tu energiju da koračam dalje. Živim sa majkom i sa bratom. Mi imamo veoma dobar odnos, veoma prisan, sa majkom pogotovo. Brat mi je trenutno na fakultetu, tako da smo u kući samo ja i majka. Jana je izuzetno dobro dete, vredno, radno, požrtvovano. Ispunjava sve svoje zadatke, dosta je ambiciozna. Takođe, interesovanja su joj jako široka. Od uvek je bila mirna, tiha, radna, vredna i odgovorna. Jana je jedna izuzetno odgovorna osoba. Ja sam od malena pokušavao da naučim od nje tu neku vrstu odgovornosti. Iako je meni bilo mnogo teško i još uvek nisam potpuno uspeo, ali eto, iako je mlađa od mene dosta, učim od nje i kada ona sve radi, sve to izgleda mnogo lako dok je meni malo teže, ali polako učim od nje iako je ona mlađa, tako da mislim da ću jednog dana biti kao ona. Trenutni cilj mi je da završim Aleksinjačku gimnaziju sa što boljim uspehom, da upišem željni fakultet, tačnije želim da upišem Vojnu akademiju, smer mašinstvo ili elektronika, a neka druga opcija jeste Elektronski fakultet u Nišu. Trenutni cilj mi je da završim gimnaziju kao Vukovac i da upišem fakultet elektronski u Nišu, jer mislim da je da tu vidim sebe i da je to najbolja budućnost za mene. Sebe u budućnosti ne mogu jasno videti i proceniti čime ću se baviti i šta ću raditi, jer ja sam po prirodi dečko koji može sve da radi, ništa mu ne pada teško, imam neke radne navike od malih nogu, tako da eto, ne mogu sebe jasno videti kasnije. Za 10 godina vidim sebe prvenstveno sa porodicom, sa decom, sa mužem i sa poslom koji će da bude, koji ću ja prvenstveno da volim, koji će da mi ispunjava, na primer, programer, iako je to, što kažu ljudi, veoma teško, ali mislim da mogu da istrajem u tome.